Dečaci se sigurno teže opredeljuju za taj poziv, jer vizualno ta prefinjenost može da deluje malo drugačije od onoga što u stvarnosti jeste, ali ja mislim da svako ko je došao na balet probao, da mu se to svidelo i da je shvatio stvari čemu se radi. I o tome se radi ovaj ceo projekat, da se privuče što više dece, da kultura, odnosno balet kao deo kulture u Srbiji, zaživi na širem prostoru od Beograda i Novog Sada. Treba zato što je to jedan veoma lep poziv, koji je potrebno, naravno, puno odricanja, puno rada, puno svega, ali svako ko je ušao u to i kome se već svidelo, na prilike zna o čemu se to radi, donosi veliku radost u životu kasnije. Naravno, kao i svaki veliki napor, kada se dođe do uspeha posle, taj uspeh je neverovatan. Preporučio bih svakome da ko želi stvarno da se bavi profesionalno baletom sutra, da mora ipak za sada da dođe do Beograda, Novog Sada, Pančeva, da se školuje, da bi mo